gospodo narodni poslanici, otvaram 65. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje ukupno 10 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Sednici, pored članova odbora, prisustvuju i Sonja Nikolić, Biljana Mirić-Bogdanović, Olgica Pješčić i Dragan Babić iz Ministarstva financija. Ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2014. godinu sa predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2014. godinu i predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Nacionalne službe za zapošljavanje za 2014. godinu koji je podnela vlada. Druga tačka, razmatranje amandmana na predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2015. godinu sa predlogom odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2015. godinu, predlogom odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2015. godinu, predlogom odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Nacionalne službe za zapošljavanje za 2015. godinu i predlogom odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Fonda za socijalno osiguranje vojnih osiguranika za 2015. godinu koji je podnela vlada. Treća tačka, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju koji je podnela vlada. Četvrta tačka, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu koji je podnela vlada. Peta tačka, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o akcizama koji je podnela vlada. I šesta tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o izmeni zakona o porezu na dodatu vrednost koju je podnela vlada. Sedma tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o porezu na dobit pravnih lica koju je podnela vlada. Osma tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o izmenama zakona o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju koju je podnela vlada. Deveta tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju koju je podnela vlada. Deseta tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o davanju garancije Republike Srbije u korist OTP Banke Srbije AD Novi Sad, Banke Inteza AD Beograd, MBG Bank Malta LTD, AIK Banka AD Niš i Unikredit Banke Srbije AD Beograd po zaduženju javnog preduzeća Srbija Gas Novi Sad koji je podnela vlada. Jedanaesta tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o preuzimanju obaveza Privrednog društva Air Srbija AD Beograd prema pravnim i fizičkim licima po osnovu izvršenih usluga i isporučenih roba i pretvaranju tih obaveza u javni dug Republike Srbije koje je podnela vlada. Ko je za ovako predloženi dnevni red, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10, konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Krećemo sa prvom tačkom dnevnog reda. Na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2014. godinu podneto je ukupno 13 amandmana. Daj mi, molim te samo, jel tu ima nešto spojeno? Ovaj amandman. Da. Od ovih 13 amandmana, moj predlog je da amandmane proglasimo da podnesemo Skupštini izveštaj da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, izuzev amandmana na član 3 koji je podneo narodni poslanik Marijan Rističević, za koga predlažem da ocenimo da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da je ovih 12 amandmana u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Možete se izjasniti. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovih 12 amandmana u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Ko je za to da ocenimo da je amandman narodnog poslanika Marijana Rističevića u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 1 glasalo
za 1, protiv 9, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor ocenio da amandman na član 3 koji je podneo narodni poslanik Marijan Rističević nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Na predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2015. godinu, koliko je podneto ukupno? 150 amandmana. Gde mi je onaj... Ne. Gde mi je onaj... Na predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2015. godinu podnete ukupno 150 amandmana. Moj predlog je sledeći. Da amandman na član 1 Ninoslava Stojadinovića, amandman na član 1 Vladimira Pavićevića, amandman na član 1 Zorana Živkovića, amandman na član 1 Šutanovca Stefanovića Božovića, amandman na član 1 Dejana Nikolića, amandman na član 1 sa ispravkom Aleksandra Senića i amandman na član 7 Dušana Petrovića ocenimo da nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, a za ove ostale da podnesemo skupštini izveštaj da jesu. Dakle, pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da su amandmani koji su podneti na predlog zakona o budžetu Republike za 2015. godinu, sem ovih amandmana koje sam pročitao, u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje, za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Ko je za to da ocenimo da su amandmani narodnih poslanika koje sam pročitao u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Da, Ninoslav Stojadinović i... Zaključujem glasanje, za 10, odnosno, pardon, protiv 10, glasalo 10, ukupno 10, konstatujem da je odbor ocenio da amandmani narodnih poslanika koje sam pročitao nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 5 amandmana. Jel tu ima nešto spojeno? Tu je ovaj amandman. Od ovih 5 amandmana, za 4 amandmana predlažem da ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, a amandman kojim se posle člana 2 dodaje novi član 2a koji je podnela Marija Obradović, predlažem da ga, kako je, da ga odbacimo, zato što sadrži širi obim promene u odnosu na predloženi zakon. Dakle, pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da su ova 4 amandmana u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje, za 10, glasalo 10, ukupno 10, konstatujem da su ova 4 amandmana u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Ko je za to da amandman Marije Obradović, kojim se posle člana 2 dodaje novi član 2a, odbacimo zato što sadrži širi obim promene? Ne, glasa se za odbacivanje amandmana. Za odbacivanje. Ako hoćete da ponovimo glasanje. Ajde ponovimo glasanje. Automatizam. Stavno tebe podržavam, da li ste mnogo treba da je to
Dakle, ponovo glasamo o amandmanu Marije Obradović. Dakle, ko je za da se amandman odbaci? Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno odbacio amandman Marije Obradović. Prelazimo na 4. tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu. Tu je podneto ukupno 24 amandmana. Od ta 24 amandmana nije ništa sporno i predlažem da ova 24 amandmana ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor ocenio da su ova 24 amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 5. tačku dnevnog reda. Razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o akcizama. Tu je podnet samo jedan amandman. U skladu je, podnet je jedan amandman od strane grupe narodnih poslanika. Ko je za to da ocenimo da je ovaj amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje. Za 9, glasalo 9, nije glasao 1. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda. Razmatranje amandmana na predlog zakona o izmeni zakona o porezu na dodatu vrednost koju je podnela Vlada. Tu imamo samo jedan amandman, isto od strane grupe narodnih poslanika. Moj predlog je da ovaj amandman ocenimo da je u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10, konstatujem da je odbor ocenio da je amandman na predlog zakona o izmeni zakona o porezu na dodatu vrednost u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o porezu na dobit pravnih lica. Tu je podnet jedan amandman, isto od strane grupe narodnih poslanika. Predlažem da ga ocenimo da je u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama zakona o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju koje je podnela Vlada. Tu je podneto ukupno 13 amandmana. Jel ima nešto sporno? Od ovih 13 amandmana nijedan nije sporan, tako da predlažem da ih ocenimo, da ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Podnete ukupno 5 amandmana.
predlažem da ovih pet amandmana ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10 glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda. 10. tačku dnevnog reda, predlog zakona o davanju garancije Republike Srbije u korist OTP Banke Srbije AD Novi Sad i tako dalje. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 28 amandmana. Od ovih 28 amandmana nijedan nije sporan i predlažem da ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9 glasao 9, nije glasao 1. Konstatujem da je odbor ocenio da su amandmani na ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 11. tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o preuzimanju obaveza privrednog društva Air Srbija AD Beograd i tako dalje. Na ovaj predlog zakona podnete ukupno 11 amandmana. Nijedan nije sporan i predlažem da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, nije glasalo 1, ukupno 10. Konstatujem da je odbor ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Šta je stiglo? To je amandman na budžet za 2015. godinu. U međuvremenu nam je stigao amandman odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava na predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2015. godinu. On nije u elektronskom sistemu, tako? Budući da ovaj amandman nije u elektronskom sistemu, zato što je upravo stigao, ručno ćemo da se izjasnimo. Ko je za to da ocenimo da je amandman na predlog zakona o budžetu za 2015. godinu odbora za finansije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Molim vas da se izjasnite. Ko je za? Deset za. Ko je protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da je amandman odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava na predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2015. godinu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sve tačke dnevnog reda, zaključujem sednicu i zahvaljujem se svim kolegama na učešću i radu.